prekršaj iz driblinga za tri pogotka, prekršaj Vorancevića. Na to drugo je za tezis. Ej, mama! Hvala, mama, hvala. Ma daj, ženo, ko još danas slavi rođendan? Ma ne, izvršću ja drugarice kasnije na piće, nego evo... Čekam, znaš, one mi svake godine neko iznenađenje naprave, pa... Evo i sad će. Majko, ajde, zvaću te kasnije, sad sam u gužvi, znaš, pa... Ajde, ljubim te, ćao. Da, Nato. Ej, znam samo da se vidim. Što si lepa. A, hvala. Hvala. Majke mi, ne znam šta ti je danas, ali boš siješ. Ma, malo sam se sredila, znaš. Ti ja ne stiš. Kako? Ma ne pitaj me ništa, imam sto stvari da završim, ne znam gde sam. Dobro, onako to samo kafa. Ma da, samo kafa, ništa. Ne stižem nikako, ljubim te, u haosu sam. Ma, nema veze, evo... Ajde, čao, pričam se. Jest. Ćao, ljubim. Jasno. Teja! Ej! Ja me stižem. Teja, ne stižeš. Ulazim za 10, 9, 8... Teja, si svesna da me zoveš na video call i da vidim gde si? Ljubavi, čekam Acu već pola sata. Ubiću ga kada dođe. Stvarno nije do mene, izvini. Ma, opušteno, ništa, sve okej. Čekaj, što se baš danas nalazimo, što je tako bitno? Pa meni je ne treba problem da vas vidim. Dobro, evo. Stižem čim pre, izvini, ajde. Volim ti, vidimo se. Super. E, ajde da vidim sad. Šta se tebi desilo? Katastrofa. Kako znaš? Ma, takav dan. Pa svi pojao patiku. Gorana? Majke mi. Znači on pojao patiku, mene pojao blam. Kako ću da dođem do kuće? Nismo u osnovnoj školi, a? Brate, ja ovde imam reputaciju ozbiljnog uličnog vežbača, znaš? Kad dođem, oslobađujem iz prave odmah, to nemaju ni mnogo stariji. Kako sam ja mogla da znam da je Petrov pas gladan? Ko još jede pre treninga? Gorana... E, mene ova nedisciplina izbezumljuje. Ajde, moram gužva mi. Ajde, kapiram da ove dve stižu. Oći, ajde. Mija, pa ko još danas slavi rođendan? Tvoj rođendan, tako da samo sebe časti. Popi jedan dupli viski. Srećan rođendan. Meni? Pa, tvoj rođendan je na Boxing Day. A to je danas, ako se ne varam. Da. E, pošto sam ja Dibidus Englez, u skladu sa tom tradicijom moram da te darujem. Jožitske divan si. Hvala ti. A nećeš da te vodim na kafu? A ne. Mogu samo ja tebe da častim. Hm? Dobro. Daj šta daš. Viski? Može. Izvali. Srećno. Znaš, Žicke, ti si jedini setio. Minja, svi znaju za tvoj rođendan. Ko se jedini setio? Sumnjaš u nas. E, ovo su moje najbolje drugarice. Čuj, najbolje drugarice, da se nismo pojavile, bile bismo najveći neprijatelji. E, bilo je očekivano. Šta je bilo očekivano i curela si preko telefona? Znate da ne volim iznenađenja, pogotovo rođendan. Dobro, hejterko, sad ćeš da nam učiniš. Dobra, aj sad i ti nije baš da punim 100 godina. Dobro, ali dama se nikad ne pita za godine. Ajmo, istine. Čekaj. E, Žicke, ajde opali jednu fotku. E, može. Ajde. Stani, čekaj mene. Nisam najstručniji sa ovim čudima. Se vide? Ali ajde. Oh, što mi ne u tom domu. A ste se picnule.